Zdravo svima, zovem se Ivan. Iako svaka veza ima svoje uspone i padove poput nerazumevanja ili nikada ne provode puno vremena zajedno, uspešni parovi naučili su kako da upravljaju udarcima i nastavljaju svoj ljubavni život. Ali moj slučaj je drugačiji. Sve je počelo kada je moja devojka Liza nekoliko puta nedeljno počela da izlazi sa svojim prijateljima i uvek se vraćala kući pijana kao ludak. Kao fotograf proveo sam većinu svog života radeći od 6 do 10. To znači da možemo biti zajedno ili kasnu noć ili u dane slobodnih dana što retko dobijam. To je verovatno bio razlog zašto se počela družiti sa svojim glupim prijateljima, izvinite zbog mojih bezobraznih reči. Sledećeg jutra osetio sam da je vreme da to završim. Otkazao sam sve sastanke i odlučio da provedem vreme sa Lizom i razgovaram o ovoj celoj situaciji. Pitao sam je zašto piješ toliko, a ona mi je odgovorila da se samo zabavlja sa svojim najboljim prijateljima. Rekao sam joj da prestane da pije, a ona mi je odgovorila radim šta hoću kad hoću. Tada je Liza izjurila iz kuće. Pokušao sam da je zaustavim, ali ona je svejedno otišla. Vratila se kući u 2 sata slepo pijana, opet posle žurke. Moja devojka je postala alkoholičarka. Ovo je prvo što mi je palo na pamet. Da vam kažem istinu, zbog svega toga želim da se napijem, pa da zaboravim sve te probleme, ali znao sam da joj to neće pomoći i trebao bi pokušati da ubedim Lizu. Počeo sam ozbiljno da se ponašam. Prvo, trebalo mi je 2 nedelje da potpuno alkohol izbacim iz naših života. Liza je dolazila kući noću pijana kao i uvek i išla pravo u krevet. Kad se ujutru probudila, predložio sam nekoliko mesta da idemo, u bioskop ili negde drugde. Prvi put nakon 6 meseci vidio sam iskren osmeh na njenom licu, osetio sam se vrlo zadovoljno. Proveli smo ceo dan zajedno, išli u bioskop, prošetali parkom, bili smo skoro svuda. Bio je to prelep dan kojeg dugo nismo imali. Shvatio sam da sam se posvetio i u potpunosti poslu i potpuno zaboravio na svoju voljenu. Već je bilo kasno pa smo otišli kući, kad odjednom njena prijateljica Lena ju je pozvala i pozvala je u klub. Bog je samo znao kako mrzim ovu Lenu u tom trenutku i naravno Liza se odmah složila. Rekao sam joj da ne ide u ovaj klub jer smo zajedno proveli divan dan, a ona mi je rekla da sutra idem na posao da bi bila sama. Čuo sam zvuk zalupanja vrata. Otišla je i osetio sam se loše zbog nje u tom trenutku. Zaspao sam i tada sam u glavi čuo nečiji krik. Kad sam otvorio oči, pred sobom sam video Lizu, svu u suzama. Pričala mi je o nekim muškarcima koji su pokušali da je zlostavljaju i opljačkali su je. Bio sam ljut na sebe što je nisam pratio u klub, ali nakon dobrog plača, Liza je rekla da se stidi sebe i obećala da to više neće raditi. Izvinio sam se što sam tako malo vremena proveo sa njom i obećao da ću se podjednako posvetiti radu i ljubavnom životu. Zbog svega toga shvatio sam da sam toliko naporno radio da bih hranio svoju porodicu da sam je skoro izgubio. Morate se organizovati sa svojim vremenom i na poslu i kod kuće, u suprotnom će vaša porodica prestati da pronalazi vreme za